vozi, ciga se vozi, sve se vozi, čep se vozi, pa kaj se bo prekrivalo? Nego se ne seka sali. Ništa ja to, ja nisam ja trihom, znači, s tom Guskom neću ni komentirati. Ne, Sek je moja kuma. Ne, ona, vidim da se s paletom dole hrva, čovjeku pomaže kaj je poravnava, kaj mora svojiće vilice vas. Samo ti radi, i da ti imate najavljati bicikla, idem naprema tebe. Drugi, stani. Idem na tam, kaj? Se imamo šicu navleči za krastavce, paradajz, za krastavce, za grah i kaj je posadilo. I to fest na dugačku. Da vam dobro. I to te bom pretrpela i idem. Popijem si divice. Samo to flašici neke premetavlje, bluđa premetavlje. Veli, Martin včera si otišao od nas, Boga ti, dugo mi je spil svu rakiju. Bile blisa. Tako se ja razmišljam. Čašica. Kaj? Kuri, da je bar ja tako krigao na to učin. Evo čašica. Kaj? Ti Bog mata, pa to pljunem ti Bog mata zdravu. Prek cigareta, evo ti Bog mata. Ja jedan drugi daj još jednu otočit, kak Bog da je na razinu i svaki nekak snagu. Ljudi mu vešli čašice, veli čuje, Martin, izvini, včera ti je dugi popravno kaj je bilo, rakije je gotovo. Nema, gotovo. O, Bog ti mamo jebe, tak sam mu sad ponaspao. Nafrčio cigarete, ko nimo zapustio. Kaj bo mi išlo to špagu navlačiti? Ja vem, čekaj još malo, Boga ti da ti popijem, Boga ti šta sam se toliko u Švicaru, dobro samo se u Švicaru i po tebe. Posvaljam se i čudim nekako ga je cvikao, pojebao, tam kutu. Prijateljice tvoje. Manče bili gotovi, ajde idemo, sad mi to odme, tako, pulica jeba ti Bog mater, a 180. Visoko i 30 metri dugačko. Evo i dugi evo ti Bog mater, najbolje to mi na grah i na sve to razvlečemo i onda samo preslovimo. Oni ne, slušaj mene, sad ćemo mi to najprije tu zavezati slučaj. Zavežemo, jebote, sve to dobro. Nema problema. Zavežemo mi do drugog stupa, sve u redu. Već nam na trećem stupu malo predugačku. Na četvrtom u redu. Na petom je u redu. Šest je sve u redu. Ja, a sad idemo mi od zlova prema gore. Evo ti Bog, tu nam je 1,5 m duže. Kako sad tu pizdu, Martin, ne znamo. Ja, pa to se kiša nije bila, evo. Đuđa nam se smijala. A Đuđa pak je ovo, kad je porezao to cvete, ona, evo ti Bog mater, ti bi štel biti vrtolari, stolari. I kaj me još rekao, još mi neko rekao. Veli ti bi sve štel biti, a ništa ne radiš. Martin su rakiju popili včera, danas samo piješ, bolje malo. Ja sam se smijao, samo se bi smanjio, to je meni dobro. Ja sam se samo smijao, kumio. Veli Đuda, dođi se to k nama. Ja veli, pa kaj? Gledaj, tu je zemlja na 2 ure. Na Kvačka, Periku je Valihnicu, sad je presijal na sito. U vrpu, sad bi to trebalo razvoditi, ali bez tebe ne bi razvoditi. Ovu Periku je tamo nekam na vrpu, a ovo ti je bo ostalo. Oni to bi sad opet trebalo povoziti, kaj ne bo on s Kosovicom negdje grabicu našao. Samo pol interakcije. Ja, nema.